našoj demokratiji sve imaju pravo na džavrek. Jednima džavrek, drugima rupa od džavreka. Šalap! Izgleda da je osnovni problem problem rupe. Pogledajte do čega dovodi klasno društvo. Muškarci prestaju biti ljudi, postaju ordinarne svinje. Znači, mi smo svi idioti. Tačno. Idiotizam je prava red za vašu situaciju. Jer ne činite ništa da izađete iz materijalne i seksualne bede. Dođi da ti smesti mog idiota pa da se opameti. More mačno! Tucate pijane kurve po klozetima. Imate malu platu, žene i deca vas ne poštuju. Retko jebci. Ubedili ste decu da im se suši kičma zato što se igraju ispod jorgana. Tako je! To zna svako ko je čitao knjižicu. Od čega umire srpski džak? Nijedno uzbuđenje ne može dostići elementarnu snagu orgazma. Zato se bavimo politikom mi, niti je orgazam nezavoljan, defektan, brzan i prebran. Ejakulacija prekoč! Sram te bilo, to je tvoj problem! Pravi ljudi znaju zašto treba živeti i ne čekaju ničije odobrenja. Vlastki zaborav, to je zahtev masa. Ako se narodu ne da slobodna ljubav, uzet će sve ostalo. Tako su počele revolucije, tako počinje fašizam i sva sveta. Kako je čovek postao divom, Deutschland über alles? Orgazam masovnog marširanja! Orgazam krvi kod alkoholičara i narkomana! Orgazam mozga kod odmarsičara i religioznih mističara! Orgazam radne frenezije kod šampiona rada, sporta i umetnosti! Je isto što je oduzimati joj duševno zdravlje. Deca i omladina mora dobiti pravo na sreću genitalnog zagrljaja. Vratimo se sobstvenoj